Acika! Nema veze, pa nek priča, ti samo kreni, nije mi bitno. Nema veze. Jel može? Naš kamerman lepi, mali, šarmantni. Da vidim, ti si skroz opustiš, dišeš duboko, ja ti povučem nogi i spojim. Jel ima neka razlika? Jel osjećaš peta o petu neku razliku? Da je malo ova kraća. Dođi Beko da snimiš, vidi. Kako je i njoj malo desna kraća. Vidi, jel vidiš ovdje? Peticu. Kako je kraća? Da! Da. Sad ćemo ovako, vidi foricu. Kako je prosto. Pop! Izašla iz kuka, a? Gle sad, Beko. Isto. Isto, a? Super. Ovo ćemo čisto da se malo podmaže. Da imamo zglob kakav je. Zglob ti je dobar, malo preskače. Ti nekad preskači, a? Zglobić, ovaj. Ne znam. Nemaš pojma. Opusti slobodno skroz. Dobro. Dobro. Sad ćemo ovako. Ovo ideš na ovako i skroz na bok ka meni. To i ova nogica da ti pada dole. Odlično. I ovo opustiš skroz. I udah, izdah samo. To, skroz nazad, skroz nazad. To. Još jednom. To! Sad glavicu ovdje. Isto malo priđeš da ti ova noga pada. Ideš na ovaj kuk. To. Savršeno. Tapšane, jeli. Tako, ovo nazad skroz. Skroz. Gornji deo. To. Udah, izdah. To, super. Sad tu tamo vrat da vidim. Malo noge tamo. Skroz te telo. To. Slobodno glavu skroz. To. Slobodno skroz. Probaj da ne zatežeš ovaj mišić. To. Probaj da se opustiš. Jel možda veruješ da se to i dešavalo? Ja svaki dan tako gledam. A? Kako je sad? Dok se ti... A stalno se ovako. I treba, da. To, iskrckaš se i... Dobro, Čekaj,